Vranje je grad sa bogatim kulturnim nasleđem i tradicijom i neću mnogo oko toga da dužim. Ono što bih izdvojio i ono što nas razlikuje od drugih gradova sa juga Srbije, obzirom da je ovo centralna republička smotra, to jest akademija, reći ću, to je upravo što će da nam izvedu, možda pretpostavljam kasnije, Ivana i Dragan, vranjska gradska pesma, vranjska igra, vranjski čoček, vranjska svita, ali i vranjska gastronomija. Ubiđen sam da ćete vi to lepo posle na koktelu da se i uverite. Što se tiče samog funkcionisanja zdravstvenog sistema u našem gradu, mi kao lokalna samouprava, za one koji dolaze sa strane, trebaju da znaju da nismo osnivači domova zdravlja, da i dalje i od uvek je postojao zdravstveni centar kao takav, gde je osnivač Republika. Ali za ove 3 godine trudili smo se maksimalno da upravo što je rekao malo pre Dragan, a u anketi što je navedeno, da poboljšamo uslove rada za zdravstvene radnike. Vrhunac tih zalaganja jeste otvaranje hiruškog bloka. Mnoge generacije Vranjanaca su sanjale da se stara hirurgija preseli, da se dobije nova savremena zgrada, to smo i uspeli. Ne stajemo na tome, želimo dalje da poboljšamo uslove rada zdravstvenih radnika i ja se nadam da ćemo uspeti da do kraja godine konačno dobijemo sredstva od strane Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima i konačno krenemo u rekonstrukciju starog dela bolnice. Vrednost investicije je zaista velika, oko 6,2 miliona evra i ja se nadam da ćemo uspeti da napravimo jednu funkcionalnu celinu, spoj starog dela bolnice i hiruškog bloka. Kao lokalna samouprava, kao što sam naveo na početak, nemamo toliko ingerencija, jer nismo osnivači, ali smo našli pravni osnov da pomognemo kolegama i mi smo prošle godine putem projektnog finansiranja pomogli 17 lekara i finansirali iz budžeta opštine, ali ono što želim da kažem da ove godine, nakon rebalansa budžeta koji će biti sredinom juna meseca, ja lično planiram da pored lekara na tom projektu uposlimo i određeni broj medicinskih sestara i tehničara. Na taj način želimo i da lokalna samouprava i ja lično želim da ispoštujem vaš rad, vaš trud i vašu hrabrost, mora se reći, jer zaista radite odgovoran, izuzetno human i odgovoran posao.